medijska scena u Srbiji je razvaljena, nepostojeća. U zemlji u kojoj imate nekoliko hiljada registrovanih novinara, u zemlji u kojoj imate nekoliko stotina registrovanih medija, vi nemate nekoliko desetina, možda stotinu novinara koji profesionalno se trude da rade svoj posao, a onda su upravo ti novinari neretko i onemogućeni da rade svoj posao na pravi način, zato što vlast pokušava u stvari od novinara da napravi svoje političke protivnike, odnosno od tih novinara da napravi svoje političke protivnike, i to je ono kad niste na liniji vlasti, kad se desi da dođete recimo na konferenciju pa postavite pitanje, vi ste samim tim politički protivnik i vi ste opozicija. Pandemije, odnosno epidemije kod nas COVID-19, mi u Srbiji imamo i epidemiju dezinformisanja. Za to su odgovorni, pa redom, vlast, krizni štab, a onda i mediji, ništa manje nego ovi prethodni. Kada se neki mediji usudi da izveštava na način koji je istinit i pravovremen, onda su to zlikovci. A kada imamo mainstream medije, onda oni izveštavaju tako da smo pobedili ne samo COVID-19, nego smo pobedili otprilike ceo svet. A sve ono gde Aleksandar Vučić nije pobedio ceo svet i sve ostalo, pa i COVID-19, i sve ono gde nije uspeo da pobedi, za to su krivi prvo opozicija, onda, kako ih ona naziva, takozvana elita, i na kraju, naravno, novinari. Tako sam se i ja prošle nedelje našla na naslovnim stranama nekih tabloida kao kriminalac. I to zajedno sa Slavišom Lekićem, Jugoslavom Ćosićem, televizijama N1 i Nova S i naravno Draganom Đilasom. I to tako što je CINS objavio neke istinite informacije o tome da je moja firma u junu mesecu tokom predizborne kampanje emitovala na televizijama Nova S i N1 spotove koji su pozivali na bojkot. Onda su to stavili u kontekst toga da to ima veze sa Strankom slobode i pravde, a samim tim da ima i nekakve veze sa nekom prevarom, obmanom i tako dalje. Naravno da su to zloupotrebili tabloidni mediji, a što bi rekao kolega Vladimir Kostić iz CINS-a, probili su medijsku blokadu time što ih je preneo Informer. Kako bih vam rekla, to je opasno. To je užasno opasno kada se nađete na naslovnoj strani Informera ili bilo kakvog medija te vrste. Ako je ne samo dozvoljeno, nego vrlo poželjno da neki profesori, neki lekari, neki umetnici učestvuju u društvenom životu ove zemlje, budu društveno odgovorni i učestvuju u društveno-političkom životu ove zemlje, uopšte ne razumem zašto je to zabranjeno za medije. Jer ako sam ja, kada radim svoj posao, vrlo profesionalna, onda, kada ne pravim televizijske emisije ili ne pišem tekstove za neke medije, zašto ja ne mogu da budem društveno odgovorna, pa da građanima ove zemlje ukažem na to da ne moraju da učestvuju u ludilu ovog autokratskog režima, u zemlji u kojoj nema slobodnih izbora, između ostalog zato što nema slobodnih medija. Ja nisam član ni jednog medijskog udruženja, tako što sam se pre nekoliko dana iščlanila, odnosno, kako bi oni rekli, istupila iz članstva iz Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Mislim da to dovoljno govori u mom odnosu kako oni rade svoj posao. Ja nisam od onih koji će reći da oni nama nisu potrebni. I te kako su nam potrebna udruženja i sve ono što su samo regulatorne ustanove, institucije i ostalo. Ali ne, oni ne rade svoj posao i zato ja ne želim da budem deo toga.